mi je to baš glupo ljudi što su napravile, ali kao ajde nema veze, možda su za hype to radili. Prijatelji od nas i onda ako bismo mi ovom smetale, naravno da neće najbolji drug pozvati. Gdje je rentovana G klasa? Pa zapravo ovaj put jeste rentovana. Ljudi da ste skontali da nije G klasa moja, pa mislim to je logično, jel tako? Stevci, hvala na follow, u kome zaprati iskače na ekran. Ne znam ljudi, pišite mi u komentarima ste skontali da G klasa nije moja, brat. Razumeš? Nije moja, ali ću je voziti. I to je skroz okej, zar ne? Šta fali, brate? Mislim, auto košta 140.000, brate, znaš. Zašto nisi Mihajla zvao? Pa zato što nije zaslužio, čoveče, moju pažnju uopšte. Znamo da je Forexo, pa da, ali dobro, vozit ću je, brate, snimat ću content, imat ćemo real life streamove sa G-klasom. Biće to jako dobro, ljudi, verujte mi, biće to jako dobro. Ostavi C43, jebo Mihajla, okej. Okay. Šta planiraš kad prođeš C43? Pa nemam kupca za Muharem kaže pozdrav, brate, veliki pozdrav. Kaže, Ganžamen ti upropastio cijeli rođajan. Kaže, pusti te što će da završi u zatvoru, car si. Dve persone koje će smetati. Tako. Ali opet... Zamisli, odeš na Michelux sa G400D, pa šta fale, brate, G-klasa 3.0, buraz. To ti je šefovski auto, ja neću ići na Michelux da turiram sa G-klasom. Nego ću ići, brate, onako gospodski, brate, šta, dođem i to je to. Pa koliko ima ovih koji dolaze sa 1.2 motorom, brate, šta? Jel njima zabranjeno, brate, dolaze s puntom, šta ima veze? Što Gegara ne bi smela? Mislimo da nije.